Dugo vam je trebalo da se upalite, da odigrate onako kako treba da odigrate. Pa jeste, trebala nam je malo energije da se probudimo, da stisnemo odbranu, da idemo 100% u duele, da golmani odbrane loptu. Izgleda nam je to, da nam je to šifra uspeha i da treba stalno tako da igramo. Na kraju šest razlike, sad deluje onako, deluje lako, ali s obzirom na ovu jurku sa gol razlikom i svim, deluje možda i nedovoljno. Pa možda je nedovoljno, vidjet ćemo, zavisimo nažalost od drugih, tako da navijamo večeras za Holandiju da pobede Nemci i posle toga Norvežani, ako Bog da. Ali da, što si rekao, deluje lako, sedam razlike, ali mislim da ovo najteža utakmica do sada na prvenstvu. Posle poraza, posle Norveške, trebalo nam je jako dosta vremena da se dignemo psihički, fizički, da se oporavimo, tako da jako mi je drago što smo se digli i pokazali karakter i obraz i sve. Još 60 minuta, možda još i više, ali... Daće Bog da bude još dve, tri utakmice, ali da, zadnja utakmica protiv Norveške u ovom drugom krugu. Holandija, izvini, ja sam još uvek protiv Norveške. Holandija, bit će teško jako i trče brzo, Luke Steins, Kay Smith sa desnom beku, njih treba zaustaviti i sprečiti ih da trče što više. Živio, ženio se. A od Norvidžija? Fitogal, konjski balzami. Za efektom hlađenja i sa efektom zagrevanja. Pogodni za povrede i relaksirajuće masaže tela.